vraćaš kao pričku materinu kad pričaš. Kad me neko pita je tu lady, ja kažem ne. Nema šta da odgovaraš. Nema šta da odgovaraš. E sad ti rekao mi to tako. Ne, Nade. Rekao sam ti. Ne, Nade, ti su nešto. Rekao sam ti, pravi se budala svaki put. Svaki put ja budala ispadam. Ne, Nade. Za sranja koje praviš svaki put. Sam rekao da ne znam gde lady. Sedem ti se u žurke, smrdi me tvoje. Kakav se minuš, jesi normalno se misliš? Nema, ne, bilo, boli me kurac, bilo kome nema šta da se obraća. Nema šta, u tom trenutku kad ti meni pretiš da će vidjeti, se obraćaš. Boli me kurac, ja sam se ponizio, ponizila me najstraši. Hvala, nije se ono njemu, brate. Jebe mi se, neće da mu kaže. Panje, neće da mu odgovor. Neće nikome, Žika da joj se obrati. Pera, kogod da je prošao. Nema šta u tom trenutku se obraćaš. Nema šta bilo kome. Pita me lady u kući, kaže me ne znam. Boli me kurac. Jodim kod njegu večeraj. Idem na žurku da radim šta hoću i da budem preopušten. Ne, ti sad izvrćaš, Nenade. Ne, on je fiksirao svoje, vidim. Vidim da je fiksirao. Meni tekstu pore, niko više nikad neće u životu da radi. Ja sam rekao, nikad više neće niko. Nikada. Vezano za muško-ženske odnose, nikada. Ali misliš da je namerno to? Namerno! Ma nije. Namerno, brate, vidi. Nije me izludela. Ja kažem, nećeš mi izludeti i išlaj dok me ne izludi. Veruj mi. Išta dok mene izvodi. Ozbiljan problem. Boli je kurac. Evo, ozbiljan. Ja sam ozbiljan problem. Ja tamo mislim da nema. Evo, ja sam, evo, ja sam. Šta je pre problem, ženo? Ubijaš mi, dao Bog da umrem. Mamu, ujebem. Dao Bog da umrem. Znaš šta je problem? Materina, bre, smirila. To si mi rekao 17 puta. Smrdušo jedan, bre, smrdiva, bre. Jesi. Ja ću se trudim da ne doživljavam. Jebem usta svako. Ja ću da se trudim da ne doživljavam ove tvoje izjave od večera. Šta si mi sve izgovorio, bolje da ne ponavljam. I da ih ne slušam. Prvo, Mićo, meni te kurvanske izjave neće. Niko. Neće to niko. Ti si počeo s kurvanskim izjavama. Ja nisam rekao idem da sam uvam s nekim. Ti si rekao idi nađi drugog. Gde se puta meni. Brate, ova izjava, ova devojka, sve radi na kraju da me izbaci. Ja sam skapirao. Ići ću ti odavde. Jebo me pas. Budi s kim hoćeš, budi svoja. Tebi rekli da se špikaš ujutru. Ne da grliš dečka. Ma jedi bre govna bre! Što ti pričaš? Jedi govna bre! Ja sam rekla uvek što biti... Meni rekli, savjetovali me! Ja treba da budem, brate, sređena našminkan uvek! Šta je problem? Pa grli me ujutru bre! Grli me pa se špikaj! Ne, on se sad vraća na pre Hrista njegov, ono klasika, idemo... Su joj rekli! Retrospektiva! Ona radi kako su joj rekli! Nekako osjeća! Šta? Šta ti osjećaš prema meni? Ljubavi, sredi mi da spavam koji ti do 12, pa ćemo da se mazimo do 12. Ja ustanem ujutru. Ustanem bre odmah. Nikad ne spavam do jebenih 12. Iako mogu, nikad. Nikad ne spavam do 12. Ustaneš grlište pa se posle sređuj. Mi smo to valjda rešili kad smo s Mićom pričali. Rekao si da smo u pravu. Moguće da mi pedite problem koji ne postoji čovjek. Mi smo to rešili, on sad se ponovno vraća. Meni da kaže moja devojka da ide s drugim da se mula sad. Jer nema konkretan razlog zbog ovoga. Vraća se na onu i na onu. Znaš šta je to meni na moj mozak? Mićo, na moj mozak to ne znači. Ne, Žano, on se sad vraća na prethodne izjave. Kako je retorički? Nemoj to da radiš. Znam, Mijona, nemoj da me drkaš, Mijona, nemoj da me... Ne drkam te, kažem ti da je sad glupo što ti vraćaš nešto što smo rešili. I ko je tebi rekao se obraćaš bilo kome? A sad je to, dobro, šta je problem? Grljenje, on, što odgovorim na pitanje, što sam rekla hoću... Sediš tu ko penzioner, kao drka me, razumiješ? Rekla sam ti treba da igraš sa mnom dva mesta, ne treba sediti. Ko? Ja ustanem, džuskam, idem sa njom, ide ja sedim sam na stolici. On na to nije polude, on je polude kad sam rekla hoću, na njegov idi nađi neko drugo sam na hoću. I selan ziv, e tad je on pukao, do tad mi ništa nije zamerio. Naravno da sam pukao. Naravno, na kurvanske izjave, neću bre to! Tvoje izjave su pederske, glupave, bedne izjave da svoje devojci kažeš 10 puta, idi nađi nekog drugog! Ako ti ja ne odgovaram! Jesam ti to rekao? Na što to liče, ti meni izjavljaš? Ja ću tebi da kažem hoću! Ja ću da budem na žurci preopuštena! Nećeš bre! Imaš dečka! Nećeš ti meni bre to da pričaš! Pa moj dečko mene savjetuje ako mi nagovara da idem! Svaki panas, redi grle se ljube! I trebaš da piniš! Ne, ja sam ovo već čula, brate, malo pre, ja sad opet slušam istu priču. Lomiš tu kod džungla, brate. Šta si ti očekivao kad si ti nije...
rekao 10 puta. Da kaže ko, ne, ja tebe volim, naravno da što možeš mene da jebeš i nađe grupu. Ne, kreda pa ti mora žuri. Nije normalno. To mislim. Pa nije ona mašina, ne nade, nije ona mašina. A Mićo, ne možete meni svaljivati sve. Ma niko ne svaljuje. Nemojte me jebati, niko nije ko da si kriv. Nemojte me bre, jebati. Niko nije rekao. A ne treba šmuki zbog toga. Nema veze ko je kriv, pričajte normalno, šta sad? Nemojte da me jebete. Nema veze. Ne može meni kurvanjske izjave vezano za nemoj. A ti mene možda šalješ nekom? Ne može. Ja sam ti rekao ako ti... 10 puta! Rekla sam ti na tvojih 10, moje 11 izjava će biti da hoću, a ne da ću raditi. Rekla sam hoću sela na zid. Ja idem da nađem nekog drugog. Ne, lup. Rekla si... Ne, ne, vidi. A znaš kad se neko iznervira pa afektno kaže... Ako mi 10, vidi. Tamo poruka. Ako ti meni... Ok, i meni je gotovo kad ti kažem... Ja ne može to. Ne, ne, upozoravam te 10 puta da prestaneš. Ti na tvojih 10, ja ti kažem prestani i odgovorim ti adekvatno. Ti lomiš, ti imaš pederske izjave, odvratne. Ne treba mi gledanje od druge, ne treba mi muvaj. Koga sam gledala? Večeras nisi, kunem. A nisam, pa nije. A što onda pričaš da ti to ne treba? Ja sam rečen, nisam rekao večeras. Bio sam normalan, seo sam na jednu stolicu. Ne, umeš da budeš normalan, zato što me provociraš 10 puta. Šta ćeš sa mnom, koju pričku materinu? Šta ti je? Šta ćeš sa mnom ako sam ti najgori, bre? Evo, ko će ti rekao što ti najgori? Ko je to rekao? Nemoj se počko neko deto 2 godine. Ja kažem, 2 mjeseca nam je. Ne postoji niko. Ti i ja večeras. I onda mi kaže, idi nađe nekog drugog. Ti i ja. I onda mi je bilo. I onda ti napraviš sranje. Brate, ja napravim sranje. Da. Prva je krenula da me drka što sedim ko penzionere. Da igraš sa mnom. Da, rekla sam ti. Reč rekao celu noć. Ali niste drkala, rekao sam ti treba da igraš sa mnom. Reč nisam joj rekao reč celu noć. Rekao si treba budemo ko si parovi sedeš kod mene. I kako ste došli, šta ste se oko gluposti? Pa ništa nije bilo, ništa. Ali on ne može meni neko da kaže 10 puta idi nađi nekog drugog ti ne odgovara. Ja to jednom kad sam rekla bio je problem. A on meni može 10 puta. Ali nisam rekao idem kod druge ribe. Imao si upozorenje da staneš to da mi pričaš. Da, imao si upozorenje. Imao si upozorenje. 10 puta si mi rekao to, rekla sam prestani, 11. Pa rekla sam im 10 puta. Pričaju 24. Pa jes, mnogo pričaju, mnogo. Nije mnogo pričamo. Ja sam rekao 2 meseca. 2 meseca ti i ja. Pa jesam, ja sam im rekla to 10 puta. Evo prvi put, previše pričaju. Poku povono sve. I onda iz te silne pričaju nešto bude. Vi niste imali problem, vi ste se samo u komunikaciji. Da, bolan. Tako je. I on je čuo hoću i onda on počeo da baca, jer je daca koji baca i lomi na 2 mjeseca. Razumeš što me drka sad. Jer razumeš? Evo ja te pitam. Ne može. Jer mi se ti naljutio da ona tebi rekla da se kupi i nađe drugu i nađe drugu. Ako ti ne odgovara. Jer ja njoj... Pa naravno da bi. Naravno da te naljutio. Ja njoj ne driluje mozak. Ne govorim, ne pokazujem prstom na kafu, nemoj ovo ne... Ja njoj to ne radim. A tebi ja smetam, okej, kapiram, ja ti smetam celokupno, kapiram, kapiram, bravo. Evo, sad kapiram, smeta ti sve, evo, jasno mi je. Traži razlog da se muvaš sa nekim. S kim se ja muvam? Traži razlog se prvom liku javiš. Da, ne budu sada. Za nju ne interesuje niko sem tebe, kakav razlog. Traži nesiguran u sebi, zato mi se ne znaš. Devojka ne vidi niko. Traži razlog da se javiš niko dok se raspravljaš. Koji lik ne interesuje niko? On se njoj obratio, pitao je de lady. Ne, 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 obratila, ne bi me... Pa nisi se ti ni obratila. Odgovorila pitanje, ne znam. Odgovorila. Nema šta da odgovara. Ma majke te. Veruj mi, ne izgleda slobodu govora. A hoćeš da... Idi pričaj s tim, idi pričaj. Idi radi šta god. Idi. Sti normalno. Hoćeš da ideš sada? Hoćeš da ideš? Naravno da ću to da ti uskratim kad radiš. Šta ja radim? Nećeš da pričaš ni sa kim. Ko priča? Nećeš. Nećeš da odgovaraš. Kad se raspravljaš sa mnom, namjerno da me drkaš da ja zelenim. Pa išla sam dečko da piške mi nekom usput sreo, ispred i pitao me. I onda mi izjava, ja ću ti idem da radim šta hoću. Ne, nego si ti rekao ide nađi nekog drugog. Ti ne odgovore, ja sam rekao hoću. Ako ti ne odgovore, hoću, idem sada da nađem.
idem i sela na zid. I da budem preopuštena na žuti. To nisam tad rekla, nemoj da lažiš. I poremetim. Ćao, sjebe mi mozak na sve. Vi ste se samo posvađali u priči, bre. Neću da me drka. Hoću devojku koja me poštuje ovako, bre. Neću ni ovo. Pa šta hoćeš ti? Ovo neću. Pa šta hoćeš? Ovo neću. Pa šta ti nećeš, to neću. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Ne sviđa mi se to. Pa ni meni se to ne sviđa. Ništa ti ne radi. Ja neću pored sebe devojku koja će me i preti da će da ode drugom. Neću. Ti mene šalješ drugima. Ja tebe ne preti. 10 puta ja tebi jednom kažem hoću. Vidiš kurvanjske pore. To nisu kurvanjske, to su pederske pore. Pa priđi drugom. Ja ću namerno ostati ovde. Priđi drugom da vidiš šta će se desiti. A ti meni smeš da... Pogledaj drugom. Ti meni smeš da kažeš nešto ja tebi ne znam. Videće šta će se desiti. To tako ne. Ili smo jednaki ili nikako. Izvini. Evo sad ti kažem. Ja ne pričam, ići ću kod Marije, ići ću kod ovog. Nisam ni ja to rekla. Lažeš. Rekla si ići ću kod drugog. Šalka ti je 10 puta rekao, idi, hoće ti kod drugog, idi kod drugog, jer devet odlepila, ajde. Svaki kažem isto pa glavu polomi sebi, svaki puće na tvojih 10 ću odgovorim kako treba. Nećeš te kurvanjske izjave mene. Imaću, na tvojih 10, ima, evo kunem ti se, radi što hoćeš. Još jednom, na te tvoje izjave, svaki puće ću odgovoriti adekvatno. Ajde spomeni za kog lika. Za bilo kog lika. Za kog lika. Da ćeš ideš da se muvaš sa nekim. Ko je rekao da ću se muvati? Lažeš, nijednom momentu nisam... Rekla si, idem da nađem drugog i da budem preopušten. Lažeš, lažeš, ti si lud, ti si bre psihijatri, evo kunem se, ti si... To ti izjavila, nisam, lažeš kao pas. Jedi bre govno, bre. Lažeš kao pas. Rekla života mi, idem sada da nađem drugog. Lažeš kao pas. Idem da budem preopušten. Ne, nisam to rekao. To je samo u komunikaciji. Lažeš, Žana, ni u komunikaciji nisam to tako rekla. On je sad to sklopio rečenicu u svojoj glavi. Kako si rekao? Kako si rekao? Ide, rekao će, ne može to. Ne može to da mi kaže. Da ode da mu pravi ljubav, da dođem na žurku, da otvorim nekom lobanju. Šta i? I šta? I? Srećan si. Jesam otišla? Jesam otišla? To onom retardu tvom! Onom tvom retardu što te maltretirao! Ne meni! Ne meni! Ne meni! Ti me maltretirao! Ne meni! Ja te ne maltretiram! Ja ti ovako te držim! Ja te ne maltretiram! Tako me sve mi kupiš, pa šutneš, brate, se i polomiš! Meni da pretiš da ćeš drugom ići! Ti mene šalješ drugome! Meni da pretiš drugom da ćeš ići! Meni! Preti onom smradu, ne meni! Ti meni šalješ drugome! Ti mene šalješ drugome! Meni nećeš da pretiš! Ti mene šalješ drugome! Prestani, bre! Prestani, bre! Prestani da me jebeš! Hoćeš da odem? Prestani! Sad isto, jel me ubijaš? Jel moraš da me vučiš? Jel, hoćeš da odem? Jel moraš da me vučiš? Jel, ko... Da se tušteš, a? Da se tušteš! Dobro, šta hoćeš? Širiš bulju po kući u šorcićima! Jel to? Jel to? Jel to ko ćeš da me okove staviš? Ne okove, šta radiš kurac, bre, zokove? Šta me jebete za okove? Šta me jebete za okove? Smiri se, čoveče. Šta me jebete? Kao da ne više. Šta da urade, pita šta da ništa? Te pretnji to. Pa ti nju sve što voliš. Prati, hoću da idemo odavde. Po sve bavaš, idemo graj. Smiri se, ne nade. Meni niko ne razumije. Vi ste samo u priči se pre posađali. Jadna mala mi ona koja prekinuće... Jel nije gledala nikog, nije? Ne, nisam joj reč rekao. Reče nisam rekao celu noć. Samo ste se posvađali u priču. Reče nisam rekao celu noć. Reče nisam rekao celu noć. Reč. A si mi malo pre zato rekao, pičketino smrdljiva, kurvetino, marš... Nisam ti rekao kurvetino, rekao sam ti. Kurvanske fore. Šta žutiraš, budaletino, šta radiš to? Vesla, šta veslaš? Nemoj da mi... Vesli ti, pička ti materine, nemoj da jebeš. Evo, pička mi mater. Šta me jebeš na ovakvom se? Vidiš kako mi jebe govno. Odrazan si, odrazan si. Vesla ti one bulje što se kada u bulju one kada. Najgore si mi. Odrazan si. Taj Vesla, ne ja, taj, odvratan si, vi ste se u priči posvađali, sad se svađate zbog toga što ste se u priči posvađali, nemojte predpravljivati. Dobro, mogu ja da odem, hoćete da ga držite da idem da se kupam, neću da sedim da slušam njegove budalaštine i ovde šutiranja, neću, jer nije on pravo, pustite mi, idem da se kupam, držite ga, neću. Idi kupaj, idi obuci što kraće, idi šetaj, idi bude preopuštena, govno jedno malo, govno namerno. I sad se kao kupa ona, boli je pička njena, boli je pička njena, boli te pička tvoja, idi muvaj se, idi pičko malo, smrdljiva bre, idi smeće malo, idi smeće malo, idi smeće malo, i odi ti magate bre, vodi ti magate bre, tvoj kurac, bre, neću ovde da budem više, pička mala me jebe namerno, jebe me namerno, od ove godine.
Vojvodine, piša po meni, bre. Piša po meni, Mićo. Mićo, ne kapiraš. Vodite, pička je boli. Ide da se kupa. Brate, ko je to bolu kurcu? Ko je to bolu kurcu? Ko je to? Ne, ko je to? Neću, bre, oću da idem. Ajde, polako. Bre, oću odavljeno da idem, bre, govno. Jebem te usta, smrdljiva. I tebe i kupanje, pičko malo smrdljiva, bre. To je tako, kreni ti svađa oko gluposti i onda se svađaš oko načina svađaš. A uvek to radim, uvek, zato što previše pričaju. To sam im rekla da skupim. Tebi neki da sadiš finiriš. I svaki reč, ja što se za neku reč i nastane karambol. Karambol, svaki put karambol. Stani. Božo, idi u kesu, ponesi sve što sam kupio odande, donesi. Ne, samo savjet. Donesi kod niče. Ne, ne, tamo što se. Slušaj, ti što budala priča. Što je sve tamo pusti? Nek ide nek uzme kraj, ide nek uzme. Odakle uzme, odakle uzme. Tamo iz onog... Odakle? Diskoteke, sve što sam kupio. A iz diskoteke, da ne znam. Iz diskoteke, pa sve što je kupio. Uzmi kesu. Ja idem odavde, evo. Evo ti dvije kese. Evo ti jedna kese. Ne možemo, mi možemo. Ne, ne može da stane. Ja neću da pričam. Ja neću. Neće, idem. Idem, govno, malo! Evo ti ovi što ih gledaš! Pošaj mene, ali pošaj mene svi. I prti furo, tu boli me kurac više. Pošaj mene, smiri se, sve okej. Čovjek što praviš paranoid, sve okej. Nije okej. Jeste veri me. Nije okej. Ja bih ti rekao da nije, ne znam. Ako ti kaže tvoj drug, nije okej. Ovu devojku boli kurac za mene. Ja ti to garantujem. Boli je kurac. Garantuj ti. Ne bih kada jure, debili, da ih tvara maže, maže, neću to, neću to, mogu ja da pogriješim, neću to, neću to, neću to, neću to, neću to, neću to, veruj mi, meni šalju piće, kada meni šalju piće, meni trka me non stop, trka me za čelo veče. Hoćeš da me saslušaš? Stvarno ti ne želim ništa loše, mogu da ti objasnim, tebi šalju piće, dani da ti samo kažem, znaš šta je, znaš šta je, unem ti iz svega mi na sve, mi ti nismo dobro česti ušte, najbolje na svijetu. Ja ti nisi svega rolja. Ja bi tvoj dječko rekao da sada možemo... Ovo se smije ne mogu je kure. Nije, ma tamo posla, samo je zalepila jer ti je pito pet puta. Ti si malo popio i sve ti se nakupio. I razumem, ali nije devojka pila jedan posla. Šta sam popio tri piva? Nema veze, ovdje i dva malo te pukne. Ne bitno, slušaj me. Daj bre. Nije kriva jedan. Svega mi na svijetu. Kunem ti se svega mi, pa rekla bi ti da... Znaš da ti uvek kažem kad si ti u pravu. Uvek ti kažem. Stvarno gledam sa strane svega mi. Ne boli je. Ja se lomiš. Ne razmiš. Ej, smorila se devojka. Ma ne lomi se, ne interesuje ništa. Stalno pričeš ko šta vozi, kakav je ko bio pre tebi, stalno. A ja ne valjam. Šta, nikad nije rekla da nevalja. Nikad nije rekla da nevalja. Ja nevaljam, šta? Ne valjam, devojka, ne vidi nikom sem tebe. Ne vidi nikom, devojka sem tebe.